A dobro jutro i našim gostima, ranijocima ovoga jutra sa nama Đorđe Dabić i Luka Antić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobrodošli na naše jutarnje prelistavanje. Hajde, budimo se uz najnovije informacije, da vidimo šta se to izdešavalo, šta nas to tek čeka. I danas, sve naslovne strane i definitivno tema broj 1, deveti dan potrage za nestalom devojčicom iz Bora. Kao što sam rekla, u danima iza nas, od trenutka nestanka Danke, zaista sve teme nekako su spale na lestvici prioriteta, bez obzira koliko su važni, koliko su krupni, koliko se tiču i državnih i nacionalnih pitanja, interesa negde, pitanje potrage male Danke, zaista ono što, o čemu cela Srbija misli, sa tom mišljom i leže, sa tom mišljom se i budi. I danas su upravo iz tog razloga sve naslovne strane, zapravo zaista svih novina, evo Informer piše prvoglašavanje majke. Nisam prodala Danku, bole me optužbe, želim da mi se dete vrati, ne znam gde mi je ćerka, svi me krive, a meni je preteško, povređuju me nebulozi i gluposti koje govore o meni. Ne smijem da kažem da li je Danka na snimku iz Beča, da ne ugrozim istragu. Srpski telegraf upravo piše nove detalje iz istrage, ključni dokaz da je Danka živa, veštaci utvrdili sa čak 90% izvesnosti. Alo piše deveti dan potrage za nestalom devojčicom iz Bora, Danku odveli preko Đerdapa. Reč je o putu dugom 150 km koji je trajao 2 sata. Dete se verovatno nalazilo u posebno napravljenom bunkeru u vozilu koje je prešlo granicu Evropske unije. Ukoliko se ispostavi da je dete kidnapovano, najverovatnije je duže vremena tipovano. Blic takođe na naslovnoj strani novina piše hronologija nestanke male Danke, Ilić 2 iz Bora, kobnih 59 minuta, Bojana Otović, Pjanović, majorka policije, kaže za mene su sada svi osumnjičeni, ništa ne isključujemo, istraga proširena u celoj Srbiji, provere u okolnim gradovima, ali i Beogradu na svim granicama. Zaista tragične vesti, nemamo nikakav komentar, mislim da je cijela država potrešena i mislim da je to opet iskazuje, nevjerojatno je kako moramo da čekamo teške situacije da pokažemo tu jednu empatiju koju zapravo mi kao narod imamo i bukvalno svaki dan iščekujemo informativne vesti, ne bi li saznali neku novu informaciju, stalno čitamo portale na telefonima, da vidimo hoće li se nešto saznati i lepo je što imamo i tu bogatu dijasporu u Austriji koja se odmah aktivirala, gdje su dobili od naše ambasade zahtev za pomoć, da prosto se ljudi uključe i eto odmah smo i došli do nekih novijih saznanja, prosto dobro imati još jedan dodatni par očiju na ulicama da neko pogleda, da proveri. Vidjeli smo kako je region reagovao, apsolutno sve zemlje u regionu. Pa zato što je lako poistovetiti se kada prođete kroz jedan takav proces. Video sam izjavu oca Mateja Periša iz Hrvatske koji je također uputio reči podrške, tako je, i eto, to je ta, i tada smo mi pokazali da nije bio problem što su oni iz Hrvatske, danas oni pokazuju da nije problem što je to srpsko dete, prosto to je van nacionalno pitanje, mislim, ne dovodi se u pitanje uopšte, tragedija je tragedija, a mladi životi kao što je male Danke su neprocenjivi, nema te cene koju možete staviti na drugu stranu vage, da kažete ovo je bitnije, ovo je hitnije, prosto trenutno je najbitnije da se njen život spasi, i da se obezbedi da se ona bezbedno vrati svojoj kući, to jest u Srbiju. A siguran sam da policija naša i evropska intenzivno rade na pronalaženju. Poternicu. Ono što nije baš, što mi verovatno nismo se ni informisali, eto kažemo dok ne zadesi nešto pa ne obratimo možda dovoljno i pažnju. Juče je izašla i lista koje su to sve osobe iz Srbije na Interpolovoj listi već neko vreme za neku decu. Nažalost, ima njih nekoliko, ali evo, Beriše nestao kad je imao isto godina kao Danka. Na spisku su još 2 devojčice. Za tim Srbima još uvek traga Interpol. Dakle, osim male Danke, na žutoj Interpolovoj listi poternici nalazi se još 5 osoba koje su iz Srbije. Jako je teška situacija i mi smo upravo o tome govorili koliko je važno ovu temu održavati živom, koliko je važno govoriti, koliko je važno da slike Danke konstantno budu na ekranima, da se o tome govori, da prosto pod budnim okom se zaista čeka, ali opet s druge strane to bude da ima određenu granicu da se ne ugrožava i sama istraga. I ne samo da se ne ugrožava istraga, nego da se ne nanosi još veći bol, ako je to ikako moguće, porodici i roditeljima, jer svesni smo činjenice da u manjku informacija
Mnogi donose svoje zaključke, svoje ideje, mi nismo za to ni školovani, ni stručni. Vrlo trebamo biti uzdržani u odnosu na to šta govorimo, jer evo prvi put se i majka devojčice, da kažemo, na neki način oglasila. Ona je zapravo skoro svih ovih 5-6 dana prethodnih od samog nestanka i provela u policiji u saradnji sa policijom, jer je ona negde bila poslednja koja je i bila sa detetom i možda je mogla da da najbolje, najviše informacije. Krenule su spekulacije, da li je ona odgovorna, da li nije. Videli smo juče njenu izjavu koja je rekla da ona i njen suprug su rekli da sa velikim bolom čekaju samo da se ovo završi sve i da se nađe Danka i da će tek onda nakon pronalaska Danke, za koju se naravno mole da je živa i zdrava, izaći u javnost i odgovoriti i na sve klevete i na sve komentare i na sve ono što su prosto ljudi s jedne strane iz najbolje namere na neki način ih povredili. Koliko moramo biti oprezni kada govorimo o ovoj temi, a opet s druge strane koliko ovo ne treba staviti sada negde kao nebitno ili kao jednu plah informaciju i gde je granica svega toga? Pa lepo ste to rekli, zapravo je veoma važno naći tu neku granicu koja će da zaista tu vest drži u fokusu javnosti, s obzirom da naravno da je svima nama cijeloj Srbiji vidite koliko je stalo da se to dete nađe i zaista svi se mole Bogu da je dete pre svega živo i zdravo i negdje su se svi i obradovali kad su vidjeli da postoji šansa, odnosno da je to u Beču zaista i Danka i da je devojčica, hvala Bogu, zdrava i da je živa pre svega. Ali opet kažem, te neke stvari koje nažalost vidimo i kroz medijsko izveštavanje definitivno mogu i da ometaju istragu i da na neki način otežaju rad i našoj policiji i Interpolu, tako tu zaista treba biti oprezan, ali mislim da ovo što smo do sada vidjeli što se tiče rada naše policije, zaista ogromna akcija, hiljade ljudi su na nogama, praktično čitav Bor je pretražen i šira okolina, tako da zaista što se tiče naše policije, vidite i sami da daje maksimalne napore da se paralelno radi na više frontova. Tako je. Ono što zaista, to su informacije koje su mediji preneli, da su to, ako prenose, opet mi sad čitamo što pišu, da su to informacije iz istrage koje su dostavljene, koje su dobili od svojih izvora. To je neka posebna svetlost sumnje, da tako kažemo, jeste okrenuto bilo ka majici, upravo zbog ovih poslednjih informacija, to je da je izvor lista, ovo je Informer, tokom pretrage za Ivaninom ćerkom, privremeno je oduzet telefon radi veštačenja i tada su utvrđene neke veoma sumnjive okolnosti. Elem, inspektor je prvo iznenadilo što je gomila poruka, prepiski i poziva izbrisana iz telefona. Sve te podatke će, uveren sam, povratiti stručnjaci iz odeljenja za visokotehnološki kriminal MUP-a, pa ćemo vidjeti šta je sve obrisano. Druga stvar, koja je posebno intrigantna, jeste što je Ivana malo pre otmice, ali i nakon toga, dok joj nije oduzet telefon, pretraživala na Google-u granični prelaz sa Rumunijom Kladovo, Turnu Severin, rekao je ovaj izvor. Inspektori su među vremenu pregledali snimke sa nadzornih kamera, sa obližnjih graničnih prelaza sa Bugarskom i Rumunijom. Tako su u vreme Dankinog nestanka na prelazu Kladovo Turnu Severin snimljene dve žene veoma slične onima koje su u subotu uveče i snimljene u Beču sa devojčicom koja liči na Danku, je li tako? A opet sa druge strane, majka se nakon toga oglasila, rekla da ne može u ovom trenutku sada ništa da govori, da ne može da govori čak i o toj prepisi, ni o tom telefonu, niti o bilo čemu, da ne bi ugrozila istragu, ali da će na sve uvrede i na sve ovo što je nameću da je ona kriva i odgovorno odgovoriti tek nakon završetka ovog slučaja. Najbitnije je da je devojčica zdrava i da zaista istraga dovede do toga Da je zaista to u pitanju Danka u Beču, što smo svi imali priliku da vidimo. Mi se tome nadamo. Mnogi kažu da mi svi želimo da to jeste ona, samo zato što smo videli da je devojčica mirna, vidimo, toplo joj je, nije gladna, nije žedna i negde svi su poželeli da to jeste. Naša država se zaista ujedinila u tom jednoj empatiji, kao što kolega kaže, jer mi smo zaista osjetljivi na decu i kroz prošlost, kada pogledate šta smo ovde imali prilike da nažalost doživimo i proživimo, nije ni čudo što zaista smo toliko osjetljivi na našu decu i upravo to je i zaista razlog što vidim da i mediji toliko
izveštavaju, s obzirom da je zaista javnost zainteresovana kao da se radi o njihovom detetu. Zato što apsolutno svaki naš građanin želi da učini nešto. Svako želi da ode da nekako da sebe i da pomogne u ovoj istrazi. Ali mi kad god pričamo o nekom stradanju, uvek se, evo pogledajte samo za NATO bombardovanje, uvek se vraćamo toj poginuloj deci. Mislim, bilo je poginulih i vojnika i policajaca i građana starijih, ali uvek se daje akcenat deci, jer mlad život, prosto to ta vrednost, prosto ceo taj potencijal jednog mladog bića koje ono može da ostvari je i nedužno i nevino i bez odluka za bilo šta. Deca su nevina bića, prosto tako se smatraju i zaista to tako i jeste. Oni nemaju zle misli, nikad nisu imali mržnju, to je nešto što se te kasnije kroz život može steći kao neka posljedica, ali ono što je bitno jeste i da se trudimo da ne postanemo naviknuti na ovakve vesti. Znači da posle nekog vremena kažemo pa dobro. Kao što se često u svetu dešava, kad se previše dugo dešava neka muka, neko stradanje, mi se prosto negde priviknemo i prihvatimo to kao nešto normalno, a zapravo to nije. Tako je. Danas smo u eri velikih tragedija, ratnih sukoba, konflikta, gde ljudi ginu i ginu i sve mi deluje da smo sve negde pripremljeniji na takve scenarije. Imali smo tragediju sada u Moskvi gde je poginulo 140 i koliko ljudi. Imamo sukobe na Bliskom istoku gde hiljade ljudi ginu. Prosto negde postaje nam to kao neka tema, kao pročitate da li je danas 20 stepeni, 17, da će pasti kiša ili ne. Ali tek kad vidimo one jezive snimke dece i u Gazi koja su gladna, koja umiru od gladi, kada vidimo on nesreću. I moramo da poistovetimo svu decu. Ne može nam neko dete biti bitnije od nekog drugog na drugom kraju sveta. Znači svako dete je apsolutno ima podjednaka prava, pravo na život, pravo na slobodu, pravo na obrazovanje, na sva ona prava koje i ta povelja Ujedinjenih nacija propisuje za svu decu na svijetu. Jer, nažalost, kao što ste pomenuli, daleko da saosećanje za gubitkom bilo kog života nije podjednako, ali kada govorimo o vojsci, vojnicima, kažemo, oni su dobrovoljno u nešto ušli, znali su koji su rizici, znali su šta to može. Spremni su da se žrtvuju. Spremni su se žrtvuju i za svoju otadžbinu ili za svoje uverenje ili bilo šta. Ali kada vidimo one jezive snimke i fotografije dece, to je nešto što ne može nikako da ostavi ravnodušnim i to je nešto što... Mi smo upravo imali pre, eto koliko dana, 25 godina smo obeležili od kraja, od početka bombardovanja, odnosno NATO agresije na našu državu i živa sećanja iz tog perioda kada smo ovde mi bili u toj situaciji, kao što kažete danas, neki drugi u svetu, gde su naše dece stradala, 89 dece, 81 dete, tačnije, stradalo je pod NATO bombama i to je neka, da kažem, tragedija je neizbrisiva iz našeg sećanja koja nas danas, kada vidimo takve slične situacije u svetu, zaista podsjeća na to što se nama desilo i imamo, čini mi se, jednu veću empatiju nego svi ostali u svetu koji nekako zaista sa čudnim nekim mirom gledaju šta se sve to dešava. Ta neka empatija i to nešto što ostavlja posledicu na celo jedno društvo i na narod i kao što ste rekli, da mi u ovakvim trenucima zaista shvatimo koliko mi imamo duše i šta je to što nas čini ljudima i šta nas to čini, a pa hajde malo reći možda drugačije. Mi imamo situaciju ranjivima i koliko se solidarišemo u tuđem bolu i koliko možemo da razumemo. Kada su migranti krenuli tranzitno između ostalo kroz Srbiju i kroz ostale zemlje, neki su čak i ovde ostali, sećate se onih raznih izjava kad su rekli jedino u Srbiji smo se osjećali dobrodošlo, bez obzira što svi su nam ponudili i garderobu, i hranu, i prenoćište, i nismo imali odnos kao neki drugi narodi, možda druge zemlje koji su ih gledali, jer nekako se solidarišemo sa svojom olujom, sa svojim prognanstvima, to ostane u DNK, valjda, jednog naroda. A to je čuveno srpsko gostoprimstvo, a naravno i činjenica da smo sve u proteklom veku je nekako prošlo preko nas, tako da zaista naš narod ima osjećaj za tuđu patiju, za tuđu muku i to nas nekako, ajde da kažem, čini i dobrim ljudima i nešto što mi možemo zaista da vidimo na terenu. Mi smo jedan dobar narod koji zaista propatio u 20. veku, da se ne vraćamo dalje u prošlo, zaista samo pogledati 20. vek, šta smo mi doživjeli i proživjeli, koliko stradanja, pa ste 4 velika rata, od toga naravno na kraju imali smo i naše ovde ratove građanske na teritoriji bivše Jugoslavije, pa onda bombardovanje. To su zaista neverovatne traume koje ostaju. Beograd je dva puta, koliko puta je temelj narušen, dakle do temelja nas su jedino ovde i Nemci i Englezi bombardovali. Mi smo zaista
u Drugom svjetskom ratu. Mi smo zaista imali neke neslavne da kažem situacije koje zaista ni jednom narodu, daj Bože, da se nikad više ne ponove. I mi zbog toga učimo te traume i ostali smo dosljedni svojoj ideji, slobodarskoj ideji. Mi smo se uvijek žrtvovali za slobodu i za ono što je najvažnije, a to je naša država. Mm-hmm. I tako da danas možemo da sagledavamo sa ispravne strane upravo što kažete, sve te ovaj traume i patnje koje doživljavaju drugi narodi, mali narodi nažalost koji i znali smo da odvojimo pojedinca od kolektiva. Nikada nismo imali mržnju prema jednom narodu, već prema pojedincima. Nikada imali smo mi da osuđujemo migrante kroz Srbiju koji naprave probleme. Naravno. I onda se time suočimo, ali nismo apsolutno automatski celu grupu ljudi odbacili, već smo im pružali pomoć, što je jako bitno, jer u nekim razvijenijim, po znacima navoda, zapadnim zemljama nemate toga, to je tamo izbrisano. Tamo ako se desi jedan incident, mm-hmm. iako je neko možda musliman, odmah su svi muslimani problem. Svi u isti koš. Tako je. Sve ovo što sada govorimo zapravo govori u prilog tome zašto i zbog čega se apsolutno svaki građanin Srbije interesuje za detalje istrage pronalaska male Danke, upravo sa željom da pomogne, da čeka dobre vesti, da se svi nadamo da će sve se nekako uslovno rečeno završiti koliko god je moguće to dobro. I zato i pratimo iz minuta u minut i događaje, i nemoguće početi prelistavanje bez priče o nestanku male Danke Ilić. Evo sad smo se negdje nadovezali na ono što se dešava u sadašnjosti. Upravo kroz ovu neku priču vrlo spontano dođe smo do toga da jedan narod koji je mnogo trpeo, koji se gradio, koji je jačao, koji se borio za mir, za tamo gde god je bio osuđen da je nekoga ugnjetavao, on je jedini bio ugnjetavan, da je nekoga proterivao, on je bio proteran. I mi dođe smo do situacije da ambasador Bosne i Hercegovine u Ujedinjenim nacijama uz pomoć Nemaca sprema za 27. april predlog rezolucije kojem bi se 11. jul u svetu obeležavao kao dan sećanja na navodni genocid u Srebrenici. Na osnovu toga zahtevali da im Srbija isplati milijarde dolara. Ovo je samo sad jedan trenutak koji se svodi, to jest rezolucija koja je u ovom obliku koja izgleda ovako kako sam sada rekla. I ostalog, to jeste jedan od najčitanijih tema i vesti na našem BSC portalu. Opasan udar na Srbiju. Evo šta piše rezolucija o Srebrenici koja se potura u Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija. Rezolucija o Srebrenici, čije usvajanje bošnjački deo misije Bosne i Hercegovine sa ambasadorom Zlatkom na čelu želi da progura u Skupštini Ujedinjenih nacija, zakazano je za 27. april, predviđa da 11. jul postane Međunarodni dan sećanja na genocid i zahteva da se kroz obrazovni sistem na ovaj način govori o zločinu. U tekstu za koji prevashodno lobira Nemačka, traži se od svih zemalja da razviju programe o Srebrenici, kao i da osude svako uveličenje lica koje su osuđene za ratne zločine protiv čovečnosti i genocid u Srebrenici. Mi ne možemo zaboraviti, mi sad ovdje kada ovo pročitamo i vidimo i se kažemo neko drugi hoće, neko opet Srbiji nešto da prikači, da nakači. Mi smo imali, ovo je već viđeno, mi smo imali situaciju da naši narodni poslanici, pojedini, konkretno evo Marinika Tepić i Srbija protiv nasilja su zagovornici ove teme. I sad se postavlja pitanje ko ovo zapravo u saradnji sa kim i na koji način želi da, ne samo ovo što ste vi malo prepomenuli, ne pojedincu, ratnom zločincu, nego celom narodu. U celom narodu da nametne nešto i da se okarakteriše kao narod koji je genocidan narod. Pa kako imate, vi sada ovo doživljavate i... Imate onu staru koja kaže ovaj cilj opredeljuje sredstvo. Sad ćemo vidjeti tačno šta su njihovi ciljevi, ali njihovo sredstvo definitivno jeste cela srpska nacija. Svaki Srbin koji se tako izjašnjava postaje problem. On gde god da se nalazi, očigledno treba da ima jednu etiketu i da ga svi izbjegavaju i da nema pravo na svoj život. Ali ono što mene ovdje zabrinjava jeste buđenje starih rana. Ovo nije uradila Srbija. Srbija radila sve što je mogla da zaceli te rane. Naš predsjednik je i bio na tom tragičnom mestu i pokušao je da oda koliku toliku počast u ime cele srpske nacije. Znači, ne čak ni on kao, znači on je išao kao institucija predsjednika, što znači da predstavlja ceo jedan narod u trenutnim okvirima i granicama u kojima se nalazi. Tako da mi smo neko ko je pokušao da izleči te rane, a ovdje vidimo da oni sami sebi žele da prodube te rane i možda ambasador Zlatko
nema osjećaj da će ovo neku majku povrediti koja i dan danas odlazi na ta groblja. Da li zaista neko brine o emocijama i osjećajima pojedinaca? Pa to ovo što se vraćam na početak, gde cilj opravdava sredstvo, to jest opredeljuje. Znači oni ne biraju više, znači potpuno su skrenuli sa nekog racionalnog razmišljanja kakve će ovo sve posljedice imati i šta sve može ovo da nam donese. A također imate često zapad koji nam govori nemojte gledati u prošlost, okrenimo se budućnosti. Samo kada, ne znam ali kako to je se samo to onda kada obraća. Se govori tako bombardovanje Srbije, to jest NATO agresija kada treba da se sazove savet bezbednosti vezano za to, e tada je to predela ka prošlost. Predsednik je i najavio da će doći do upravo ovakvog scenarija kao što ste imali priliku da čujete i prejedno 7 dana kada je govorio o tome da dolaze teška vremena za Srbiju i Republiku Srpsku. Ovo je naravno sinhronizovan napad koji ima za cilj da diskredituje potpunosti Republiku Srpsku u ovom trenutku i predsjednika Milorada Dodika koji je vidimo na udaru praktično čitavo je, da kažem, zapadne nomenklature i nije ni čudo što zapravo baš sada idu sa ovakvom rezolucijom, a da je ona već imala, da kažem, i ranije uporište, razni centri moći su pokušavali da nametnu ovu temu i ona je svaki put uspešno skidana sa dnevnog reda, sjetimo se da je Vitalij Čurkin upravo njegovim vetom sprečio da Savet bezbednosti usvoji jednu takvu rezoluciju da bi Srbi bili okarakterisani kao genocidan narod. U našoj skupštini je zahtevano da se ova rezolucija donese. Hajde da vidimo kako to je moguće. Sa našim prijateljima u svetu, a zapravo ovde u Srbiji imamo, da kažem, ne bilo kog marginalca. Znate, morate da kažete, nije to neko, sada da kažem, neki profesor, na primjer, sa Novosadskog, kao što je sada slučaj, nego je to lider kao opozicije. Pazite, Marinika Tepić je definitivno lider kao opozicije u Srbiji. Srbija protiv nasilja koja je dobila izuzetno veliki broj. Ona, dakle, Đilasova desna ruka i ona je tražila da ta rezolucija bude stavljena na dnevni red ovde, da mi sami sebe okarakterišemo, smo genocidni narod. Pazite tog licemerija. Srbi koji su, kaže, malo pre smo pričali o tome, u 20. veku podeli najveće žrtve. Zato kažem da je vrlo povezano ovo što ste malo pre rekli. I sada vi kažete, mi smo zaista u tom trenutku, nismo mi bili žrtve, nego smo zapravo mi dželati. Agresori. Ta naša deca koja su stradala ovde širom bivše Jugoslavije, gde god da su imali priliku, oni su ubijali sve, od kolevke pa do što se kaže, do starih i nemoćnih ljudi. Dakle, i to nije počelo, kažem, ni 90-ih, to je, dakle, još možemo da se vratimo u genezu, šta su radili u Mačvi, još tamo 14. godine i sa početka 20. veka, a da zaista ne zaboravi one strašni masovni zločini koje NDH činila. I sve to nije okarakterisano kao genocid i ovo bombardovanje Mučko na kraju 20. veka, sve je to jednostavno, znate kako oni to kažu, milosrdna operacija prema Srbima, koji eto su tako malo, znate kako oni vole da kažu, neposlušni, a da zapravo nama žele da zakače etiketu da smo mi genocidni narod, to je nešto što je nevjerojatno, što kažete, nije problem što to rade centri moći, što je potpuno logično da nas predsjednik vodi jednu slobodarsku nezavisnu politiku, naravno da ga ruše sa svih strana i da će to da čine, mi se držimo uspravno. Ali je problem kada vi imate u državi glavnu opozicionu stranku, dakle, oni koji pretenduju dođu na vlast. Ne govorimo mi, kažem, marginalcima, to su ljudi koji su, dakle, danas Srbija, ta nasilje protiv Srbije, kako kažu Dragana Đilasa, to su ljudi koji zapravo podržavaju tu inicijativu da su Srbi genocidni narod. Oni zagovaraju ovu, dakle, mnogo je važno govoriti o tome, ne sada to ko je politički kako nastrojen, koga više vole ljudi da vide, da čuju, nego mi govorimo o jednom pečatu jednog društva, jednog naroda i nečemu što neko unutar svoje kuće hoće da se okarakterišu, oni traže to. Dakle, upravo lista Srbije protiv nasilja, Marinika Tepić i Đilas su neko ko kažu da ovo treba da se dogodi zarad bolje sutra. Građani to dobro znaju. Mene zanima kako je to bolje sutra ako se karakterišemo kao genocidna država. Zato oni nikada neće ovde ni biti u prilici da ikada više dođu na vlast. Zaista, kažem, to je nešto što ne možete da očekujete. Naravno da s polja dolaze razni pritici, ali kad imate iznutra snage koje se zalažu za tako nešto kao što radi, recimo, Zlatko Lagumdžija. To rade pod utiskom stranih uticaja. Mi vidimo da oni sve apsolutno rade pod stranih uticaja. Jer kako je se baš toliko povezano? To je sada postavljeno pitanje. I danas imate potpuno, pazite, sinhronizovanu politiku, recimo, Aljbina Kurtija i Dragana Đilasa. To je apsolutno jedna sinhronizovana politika. Šta god da kaže Dragan Đilas, vi možete da izvučete to i da stavite usta Kurti. Apsolutno je to bez ikakve dileme nešto što je njihov zajednički stav. I da su Srbi na Kosovu remetilački faktor, i da im je glavni problem gore... I da su manjina, treba se sklone. Na severu srpska zajednica, da su oni onako skloni kriminalu, kako kažu. To često kažu i u Skupštini Srbije, znate, Milivojević i Đilas i Marinike, svi živi
koji imaju priliku da napadnu srpski narod, kažu isto ono što upravo govori Aljbin Kurti. Sve bi na Kosovu to cvetalo i išlo bi kako treba, samo da nema eto tih zlih Srba, kriminalaca sa severa Kosova i Metohije. Tako da to apsolutno na fonu te antisrpske politike koju danas nažalost zastupa najveća opozicija, kažem, grupacija koja sedi u parlamentu i koja zaista, kao što vidite, ne pokazuje ni promil šanse da dođe do nekog normalnog dogovora, da ovdje imamo normalnu situaciju, normalne izbore i da zapravo državu prosto odblokiramo iz ovog jednog izbornog procesa. Da li, kao što ste rekli, to je velika podrška naroda je na prethodnim izborima upravo data Srbiji protiv nasilja. Da li ljudi koji su glasali za njih, koji su se uzdali, nadali od njih, znaju sve ove detalje? Da li oni znaju da su oni zagovornici o tome da će ključne tačke ovog dokumenta, na njih 7, pored toga da se 11. jul odredi za takozvani Međunarodni dan promišljanja i sećanja na genocid u Srebrenici, te da se taj datum obeležava u svim državama svake godine, nalažu i da se bez rezerve osuđuje svako ko negira ovo. Dalje, pozivaju se sve članice, države članice Ujedinjenih nacija, da očuvaju utvrđene činjenice kroz svoje obrazovne sisteme, razvijanjem odgovarajućih programa. Također osuđuje se bezrezervno delovanje koje glorifikuje lica koje su osuđene za ratne zločine protiv čovečnosti i genocid u Srebrenici. Uz to se naglašava važnost okončanja procesa pronalaženja i identifikacija preostalih žrtava genocida u Srebrenici i obezbeđivanje dostojanstvene sahrane. Ujedno se traži od generalnog sekretara da osnuje program za informisanje pod nazivom Genocid u Srebrenici i Ujedinjenih nacija. Krajnje komična situacija, baš evo sad dok čitate ove vesti, zamišljam tako kako neka deca u Koreji, u Nigeriji, u Saudijskoj Arabiji, u Brazilu, gde god, koju god tačku sveta da izaberete, sede u školi i odgovaraju za ocenu da li je Srebrenica genocidna situacija ili nije. A da je to pritom Nemci, absurd. Da su to Nemačka nameće, pa da je evo, Srbija genocidna. Pa sam ja nešto mlađi po godinama, na primjer nas u školi profesori nisu dozvoljavali da se te lekcije toliko detaljno izučavaju u smislu stradanja srpskog naroda, jer nisu želeli da produbljuju nama tu mrž, nego su pokušali da se držimo samo isključivo tačnih činjenica. Znači, učili smo mi o stradanju, o događajima, o streljanjima, ali nismo ulazili u neke detalje kako je nešto urađeno, sa kojim političkim motivima iz tog aspekta. Ova rezolucija će apsolutno biti neobjektivna, već isključivo subjektivna, onako kako neko napiše, onda će to kroz Ujedinjene nacije da plasiraju, da se uči svuda po svetu, onako kako su oni to doživjeli, što apsolutno nema veze ni sa naukom, ni sa faktičkim stanjem na terenu, samim događajima koji su se desili. Tako da, ovo je opet, kažem, ima samo isključivo jednu formu, a to je da se nanese bol i patnja pre svega Srbiji kao naciji, a onda i svim žrtvama takvih događaja. Pomenuli ste i Nemačku, naravno, eto, imamo Nemačku koja je danas jedna od najjačih ekonomija sveta, o kojoj ne smete toliko da pričate o nacizmu, o njihovim delima, gde imate današnje ministre koji imaju krvna srodstva sa različitim jedinicama koje su radile najveća zlodela na tlu Evrope. Ali, pošto smo pomenuli ovdje da su Srbi remetilački faktor na Kosovu, ja to prihvatam samo iz jednog ugla da je istina, a to je da su Srbi bili remetilački faktor na Kosovu kada je Turska pretendovala da osvoji celu Evropu. I Evropa bi trebala da seti, već ako sagledava istoriju, neka sagleda nemojte celu. Nemojte daleko u istoriju, kažu odlazimo pa, previše. Pa tako je, pa ja volim, iskreno to volim i Kosovo i stvarno trebamo da pomenemo da se tu vodila bitka za Evropu, za celu Evropu, za ceo zapadni svet, za celu zapadnu kulturu. I ako je neko čuvar te kulture, onda je to Srbija. Da li smo imali neke pojedine ispade u poslednjih 1000 godina, sigurno da jesmo, ali to je na nivou pojedinca i mislim da Evropa mora da vidi u Srbiji prijatelja. Ako ne može da vidi, neka proba da se natera, neka pronađe zajedničke tačke, kako oni vole to da kažu, da nađemo neku saradnju i način kako da očuvamo, jer i Srbija je Evropa i mi imamo tu kulturu. Ne mogu oni uništavanjem Srbije uništavaju sami sebe. Jer ovdje ne žive nikakvi vanzemaljci, nego Evropljani. Samo se zovu trenutno Srbi. Izvaće se, naravno. Nego ću da kažem, bilo je različitih naših, bili smo Jugosloveni. Bilo je različitih vanzemaljaca u ratnim okolnostima. I dođo smo mi sada ponovo kroz evo i ovu rezoluciju. Kad pomenemo rezoluciju o Srebrenici, pomenemo Srbiju protiv nasilja, koja se za to zalaže, ali isto tako dođo smo do nastava kolegijuma o izbornim uslovima, jer nas očekuju beogradski izbori.
Predsjednica Skupštine Ana Brnabić je, evo, čuli smo njene izjave i njene informacije za javnost kako je protekla kolektivom, kako je izgledao, da završio se ultimatumom. Vlast je prihvatila 2 od 3 uslova koje je opozicija ponudila. Treći uslov nije mogao da bude prihvaćen iz razloga što se ruši ustav, krši zakon, je li tako, i nemoguće ga je sprovesti. Međutim, postavlja se pitanje da li opozicija dovoljno je upućena, kakav je zakon, šta su pravila, koji su uslovi, koje su sankcije, ukoliko, ne sankcije, nego koje su posledice neispunjavanja tog istog zakona, ili možda ne zna, jer kažu, ja uopšte ne razumem šta je njima teško, lepo. Evo, to kaže Miloš Jovanović, uopšte mi nije jasno šta je njima teško, ne znam zašto je to toliki problem. Pritom je to jako bitno iz dva razloga, kako bi se smanjila mogućnost zloupotrebe prava na prebivalište, kako bi se građani mogli motivisali da izađu na izbore. Sve je moguće uraditi lex specialisom, vidjet ćemo kako će se vlast poneti. Zašto Miloš Jovanović želi da nametne vlasti treba da krši zakon za koji inače uporno govori, pravnog fakulteta. Inače profesor pravnog fakulteta, pa za njega bar očekujemo da zna ova osnovna neka pravila. Znate, zaista očekivali smo sve od Miloša Jovanovića dok nije ušao u koaliciju otvorenu sa Draganom Đilasom i onda on više ne razmišlja svojom glavom, već kako mu Đilas kaže. I to je ono što danas zaista je porazno, s obzirom da je reč o čovjeku koji zaista ima autoritet kao pravnik i kao neko koji je profesor na toj visokoškolskoj ustanovi. Međutim, ovo što ste rekli, dakle, vlast je pokazala spremnost, predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić je sazvala kolegijum gde zaista ste imali priliku da konačno za jednim stolom vidite sve aktere političkog života koji su na jedan normalan, civilizovan način, bez gađanja toalet papirom, bez onih ružnih scena koje ste videli u plenumu, imali priliku da sednu i da razgovaraju o svemu onome o čemu, naravno, stranke u Srbiji treba da razgovaraju, mora postoji dijalog. I naravno da je došlo se do nekog određenog rešenja, međutim šta se dešava, oni opet, odnosno Đilasova kolona, nalazi negde način da opet opstruira dogovor i da kažu sada više nije bitno šta kaže ODIR, nisu više bitne preporuke ODIR-a, to je nešto što, eto, nema veze, njih sad zanima neki njihov uslov. Pazite, sjetite se da su oni sve vreme govorili o preporukama ODIR-a i da je to samo tema o kojoj žele da razgovaraju sa vlastima. Sada više ni to nije tema, tema je da pomerimo izbore u nedogled. Dakle, zaista, ovo je jedina situacija da opozicija, pazite, obično opozicija traže da izbori budu što pre. Evo jedna naslovna strana kaže, sad, opozicija traže da bude izborne uslove, kasnije. A Boga mole da ih ne dobiju. Ali znate zašto? Zato što oni imaju istraživanja javnog mnjenja. Nisu ni oni baš eto, toliko neznaveni da ne prate ta istraživanja javnog mnjenja. Oni vide da trenutno kako stvari stoje, najbolje. Naravno da ne stoje najbolje, apsolutno nisu stojali ni 17. decembra, tada naravno nisu osvojili vlast, kao što kažu, mi smo, Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije su izgubili vlast. Pa dobro, majstor, rekao smo izgubili vlast što niste formirali vlast. Ali mnogi kažu da, mnoga istraživanja kažu gore stoje da nego što upravo imaju lošije tako rezultate je, sada imate po procenama pad, 17. Pad, pa nije ni to čudo, pazite, vi imate situaciju da kako i da nemaju pad kad imate zaista ovakve situacije kao što su recimo podrške Dinku Gruhonjiću, ne znam da ste ispratili da je ceo vrh Đilasove stranke išao na skup podrške tom profesoru Gruhonjiću koji je sebe poredio sa Dinkom Šakićem, pazite. I kako mislite da običan Beograđanin, kakav god da je, da je protiv Srpske napredne stranke, da ne voli predsednika, da ne voli ništa od ovoga što je urađeno u Beogradu dobro, opet kad kaže vidite ovo idu da podrže čovjeka koji zastupa ustašku ideologiju. I oni traže mandat, pazite. Oni se zalažu za to da su Srbi genocidan narod, zalažu se za to da se uvedu sankcije Ruskoj federaciji, da priznamo Kosovo, da se apsolutno obavežemo na sve ono što nam Zapad traži. I kažu, naravno, pored svega toga, idemo sada da podržimo, zamisli, jedina tema im je kako da podrže Dinka Gruhonjića u Novom Sadu. Luka. Ali ne možete zakonom rešiti sve probleme, to je zapravo nasilje nad narodom. Ako vi kroz zakon pokušavate nešto da nametnete, znači ne može opozicija da govori potreban je lex specialis kako bismo motivisali građane da glasaju. Potreban lex specialis kako bismo pobedili na izborima. Pa dobro, tako. To je predstavno značenje, ali ajde da se držimo, čak da se držimo te formulacije, znači, ajde za zadatak stranke, političke stranke, zašto ona postoji, jeste da animira i da motiviše ljude da izađu na glasačka mesta i da glasaju za predloge koje oni nude. Ne može to zakon da odradi. Ako je već to poenta, ajde da donesemo lex specialis da je glasanje u Srbiji obavezno, da svaki građanin mora da izađe, a da ko ne izađe da će da plaća kazne. Pa da vidimo kako će onda, pa naravno da može. Ali ajde da vidimo da li su spremni onda ljudi iz opozicije da podnesu teret naroda koji će kaže čekaj šta ako ja plaćam kaznu zato što si ti meni donio neki lex specialis,
nema to, prosto ne pije vodu, nemoguće je to uraditi. Također ne možete da donesete ni zakone ove koje smo drugi pominjali, zato što narod ne prihvata to kao činjenicu. Ne možete vi kao neko ko pretenduje da dođe na vlast da štiti državne interese, da donosite zakone koji nisu... Jako puno ideja kako bi se zakone donela. Tako je, tako da to je malo paradoksalna izjava. Aha, prosto to nam da zapravo kažete. Govori Miloš Jovanović, da mi ukoliko nešto želimo u državi, ne moramo da se borimo za to, nego jednostavno promenimo zakon. Tako, a zanimljivo je da baš pominje lex specialis, znači ne regularna procedura ja zakonska, nego da ide po nekom ubrzanom procesu pod pritiskom, mislim izbori su u junu da donesete lex specialis. Mi smo ovdje pričali o tome. Znači oni su prvo bili protiv toga da izbori budu 28. aprila. A to je ona naša holiday. Na holiday pa produženi, jeste, znači. Pa smo sada ušli u situaciju da im je i drugi jun problematičan s obzirom da kreće, znate, kreće ta letnja sezona. Znamo li tek i kraj juna mi idemo na more, pa deca idu u školu. Da se obiđu Hrvatsku primorje, znate kako oni vole dole da obiđu sve to, pa tako. I sad pazite, oni traže da se sve to, dakle, da se sva ta njihova letovanja, holiday, kako kažete, stave ispred interesa građana Republike Srbije. I onda da dođemo negdje u jesen kad se naodmaraju dobro i kad se vrate onako osunčani, e onda će oni ovako se zaletiti da pobjede Vučića koji sve to vrijeme čovjek radi i bori se. Vidite kakve pritiske imamo na našu državu. Imamo nenormalne pritiske sa svih strana, teraju nas da priznamo Kosovo. Pošto, evo, Miloš Jovanović u drugim novinama sada otvoreno preti bojkotom. Možemo li očekivati ovako opozicija koja je tražila ove izbore i reče, jel tako, sad opet oni hoće bojkot, ništa nam nije više jasno, najiskrenije. Da li će moći, uslovno rečeno, da to prođe? Da li će, mi smo, mnogi su, pratili smo šta narod kaže, narod je bio malo ljuti na vlast, rekli su, zašto dopuštite demonstracije, zatvorene ulice, sve je to moglo dok je šta hteo, koliko, rekli su, to je demokratija. Ljudi su sve im je pušteno. Morali da prihvate tu činjenicu, iako bi vrlo onako narod rekao lex specialis, ne možete mi praviti demokratiju i proteste na glavnim ulicama. Možete vaša mišljenja iskazati negde drugde, ali mi moramo da živimo, bez obzira šta da god da ste vi zamislili. Ali njih ne zanima običan život građana. Njih ne zanima to. Da li će to ponovo moći da prođe? Pa evo vidjet ćemo, ali ja sam siguran da zaista bi trebalo da negde se dozovu pameti, da sednu za sto, da se dogovore i da zaista odustanu od tog besmislenog zahteva kao što je odlaganje izbora u nedogled. To što Srbija ne treba da stoji, ne treba da stoje svi procesi i da mi sad budemo taoci njihove promašene politike dok oni ne vide da je istraživanje imaju neki glasač. Ja sam ekonomista, meni se uopšte ne dopada ideja da razločimo ove izbore toliko zato što svi projekti apsolutno kasne. Znači vi ne možete da zblokirate, ovo je blokada institucija, svo ovo odugovlačenje je blokada institucija, ne mogu da se donose zakoni i odluke. Imamo trenutno grad Beograd koji je paralizovan zato što jedno malo telo mora da rešava veliki broj problema, a veliki broj deo tih problema ne može da reši zato što to mora da radi skupština grada. Tu su i veliki nacionalni projekti kao što je Expo koji opet zavisi od tih... Koji je sutra? Koji je sutra, ali koji opet zahteva neku asistenciju uprave grada koji mora da funkcioniše. Tako da ja kao ekonomista ne volim te velike poremeće na tržištu i to niko na svetu ne, ali prosto ta politička nestabilnost utiče direktno na ekonomiju, na rast i na razvoj društva. Đorđe Luka, hvala vam najlepše.